Dobar din. Bog, Dudek. Koliko ta baltica košta? Baltica, ha? Da vidimo. Baltica, 35. Viš, moj pokojni japa je bil nepismen čovek, ali je znal saku cenovu štacunu na pamet. A ve, jedan školani trgovec ne zna koliko pišiva baltica košta. Kaj me tu? Kaj me tu? Mi ni moći tulike brojke u glavi držati. Buzel, ha? Ne bom. A zakaj si na svaku robu cenu ne napišeš, pak bi mam znal koliko kaj košta. Bedastoče, govoriš, bedastoče. Tak fletno kako ni cene menjaju, ja i tak ne mrem pisat. Je, se Denes brzo živi, to je fakat. Kaj boš ti, Dudek, ha? Cigarete? Je, ibareće imate. Mam dobiš. Pak si ti, Dudek, predi koliko se zmislim nekaj boljšega pušil. Je to bilo v ono vreme, kada se dečec gospona igral. Je predine ga zglajzal. 320 mi dojdeš. Hvala, Bogom. Bog, Dudek! Bog, ljudi! Ste ga videli, kak se potulil? Pred koji den je znal se paragrafe na pamet, a ve ne zna ni slovca beknuti. Je to zato kaj moja železnica vritnjaka dala. Sem ja mam znala da bu tak zišlo. Kaj bi kakovi god činovniki bili? Če sam dobro informiran, Francek, si ga ti na železnicu preporučil. Il sem morti krivo čul. A kaj moreš? Sem štel z njega čoveka napraviti. Od jednoga Katalenića, odi, prosim. Se samo zmisli kako mu je japa bil. A stopram stric Joška, em je taj slovil za najvekšeg kokošara u Gruntovcu. Jesmo se i mi s lepom familijom zrepili. Bok, Nacek. Bok, Francek. Dobar dan. Bog da je. Ima koga doma od Katalenićevi? Kaj ne, Rega je v hiži. Ju kaj trebate? Ja. Onda sin hote. Rega, jim stranjski te išće. Dobar dan. Dobar dan, ste kaj trebali? Vidim da me ne poznate. Nisam baš sigurna. Ja sam Fučkarov, Ivija Fučkara. Ve se zmislim, Fučkarov Tomaš, od Ivče Bakrinog Zagrara, ne? Ja. Pa si se nekak zmenil. No. Viš. Vam jene pozdrave nosim, z Njemačke, od Jozefa. Koga to? Jozefa Katalenića, vašeg rođaka. Vam on dojde veli stric. Jozef si rekel, ha? No. To ti bo Rega za sigurno Joška Kukec, Drašekovog pokojnog jape brat. Morti, ali ja vam se njega ne zmislim. Pa ki ne mreš se zmisliti. Još kaj dišel u sve predjet, nek si ti došla Katalenićima za muž. Je, sam neka imela čuti o njemu, ali to je bilo tak davno. O Božek, i još kaj još će žive liš. Još i kak je živ? A mnaj reći, a gdje ve bavi? V Dojburgu. Gdje to? V Nemačkoj. Viš, pak nam se nikdar ni javi. No, odi malo nutra, ti se nikam ne žuri, ne? Hajde. Pak ve. Odi. Ode bac. Pozdrav na levo! Ide Eisenbahn. Tutu! Požuri tu den, duk ti budi sel!
Daj se malo ponudi s orehnjačom, no? Nam je od Božića ostala. A ni mi do kolačom, fala. A buš si onda kupicu vina spil? A to bi baš mogel. O, Božak, Božak, gdje bi to rekel da bu Joža jednog dana tako bogatun? Velim vam, je imal čovjek sreću, se namerili na penežljivu žensku, udovicu pak, tak ne? Znate polet ovog non-stopa u srednjaki, onog na placu? Je. No, će bi pet takvih skup del, još na veke ne bi doseglo po veličini njegovu trgovinu. Amnaj. Vam po istine velim. Je to najvekši marketing u Dojburgu. O, viš, viš. A žena, mu je zdavnjak mrla? Tako, ima dve leta. A dece su ni nikaj mili? E, kaj bi. Još babica za takove stvari bila malo prestara. I ve je čovjek čistam sam u stranjskem svetu. O, Boge, Boge. Je, kaj to za njega znači? Si on more kupiti sve kaj mu treba. Znam, sinek, znam, ali i tak. Čuj, Tomaš, bi ti meni dala adresu od strica Joške, če ju znaš. Kaj ne? Dajte sim papera, pak vam napišem. Kama ti nika? Ferči. Se mučiš, a? A, da, pomali. Sam si koljena sekio. Te nije bilo dugo vidjeti. Dva mjesece. Sam po Zagrebu posla iskao. Pa, si kaj našel? Ja, če čovjek hoće delati na veke neke najde. Sam krampal pri asfaltni bazi. Šudera, premetal. A kaj bi drugo? A zarada je bila kaj k čemu. Kak se zeme? Nekaj penes za to na kutišće z mjesec, ne velim nikaj. Ali kaj to vredi da nemaš stana? Sem prijedni babi v Dubravi skoro celu plaću za krevet davao. Ako moj posel ne vredi više kak samo to da si prespim i da si nekaj malo v zube hitim, sem rekao, onda rajši nem delal. I tak sem viš pak tu. A ja sam jedan mjesec bil pri železnici. Kak ti na probi? Je, sem mil nekaj čuti. Peš denes na večer na sastanak, veliju da bu o vodovodu reč. A nije ti meni do sastanki. No pak onda odi si idemo nekaj spiti. Ne, pa moram kolje dim odpele. No pak ti se ne za to malo pokvarilo, odi no. Ne bi išao. I pa kaj je, si se odrekel pijača? No, ja nije u tom stvar. Mi nekak ni volam med ljude iti. Zakaj? Se mora ti koga bojiš? Ne bojim se. Kaj bi se bojal? Da. Mi saka izmišljaju. Bedaka se delaju iz mene. Ti znaš kakov je gruntovec. Za nje sam ja Dudek i Dudek bom ostal. Do smrti. A kaj te briga za gruntovec? Če koga vidiš reći, v sebi morate me lepo vrit pihati. Si ja sve kaj govorim sebi. Nikaj ne hasne. Najrajši da me nema. No pa ti nis meti tako biti, draž. Pa ni svet propal. Odi idemo do Špranjice. No pak te nem vlekel po ulici kak Iceka. Odi. A samo mali. Odi. Sveta, ajde ti.
A kaj je to poštar donese? Pismo. Čuj, Draž, sad ti izmisliš strica Joške? Strica Joške? Kukica? No. Kaj ne? Pa kak si ve na njega došla? Bil je pred jedno dva tjedne. Fučkarov Tomaš pri nas. Pak i pozdrave donese. Od strica Joške? No. Njega, z Nemačka. Pak mi do vaj nisi nikaj rekla. Sem te niš tjela bantuvati predi nek vse gotovo. A kaj to? Te ne razmim. Pisala sam v Nemačku stricu Joški. I denes je odgovor došel. Te stric k sebi pozivle. Men? No? Bi za jedno vrijeme bil u službi pri njemu. On ti je tam veliki bogatun, trgovinu drži. Bi za jedan čas delal u magazinu, piše u stric, a potli, si spiješ jedno. Ti, Drašek, dobro znaš da te ja nikdar nisam počivala u stranjski svet. Ali sam vidiš da za tebe tu života nega. Poveći sam. O, Bog, Drašek. Bog. Kaj ja to čujem? Nikad. Da je fakat da se Katalenić u Nemačku otpravla. I već i pašuša zdigel. Baš se buzjanim dudakom, a Nemačka puno zapomogla. Uvedaju da mu je Jozef tam lijepo mjesto osigural. Ga bu za trgovca zvučil. Kdo to? Koji Jozef? Kukec, ne, stric Joška. Odi, prosim te. Kaj jedan tako frenter mora nekoga navčiti? Lopovluke tirati to je. Vutom je kukec od negda fahman. Nije lepo ve o temu govoriti. Al fakat se ne mre reći da je bil čovjek kak spada. Koliko se zmislim, je nekakove peneze v zadrugi pokral. Je, da je samo v zadrugi. Je toga bilo za knjigu spisati. Eme zato je i pobegel pre granice kaj ne bi vrešt išel. Ne znam koliko ste vi vpučeni, ali se ve čistam drugi glasi čujeju. Poveda Tomaš Fučkarov da Joška postal v Nemački bogatun nad bogatuni. Naj, prosim te smeha delati. Kaj si daš z očim god glavu puniti? Zakaj? Je kukec veliju od jedna švabice erbal takovoga dučana da nutri moreš kupiti od igle do železnice. Je, je. I katedralu s biškupom. Pa sem tak čul, ne? Gašpar, Gašpar, i ti komu god veruješ. Ne znam kaj bi rekel. Al fakat je da takvi rauberi najbolje predu život. Najbiti deca, Blaž. Negdje drugdje morti, ali vujeni Nemački ne. Tam se samo s velikim delom more naprijed. A da je Joška kukec štela delati, bi doma ostal. Rečite vi kaj hoćete, ali meni nekaj v uhu šepče da je Katalenićima sekira v med copnula. Još koje leto pa bu dudek pital po čem je gruntovec, ja vam velim. Bog, Drašek. O, ti, si malo dimu došao. Sem na godišnje. A ti se, kak čujem, v svet odpravljaš, a? A uvideš en gruntovec. A bole mi naj to spominati. Zakaj ne? Pa imal buš penes kak blata i kaj te briga? Tak, potli čujem da bi mogel i dučana erbati. A. Zakaj ne?
Pa em ti stric nema dece, pa komu bi ga drugomu mogel pustiti? Slabo ti je meni do dućana. Pa nisam ja trgovic. A naj kaj god pripovedati, Draž. Kaj znači će nisi zvučen za trgovinu? Sa čovjek u sef puti. Štefek, odi, obed je gotov. Odi, sinek. O, Drašek, bog Regica. Kak ste kaj, ha? Da. No, dojdi do mene, Draž, će buš imal časa. Odi si. Te ja malo v račun puti. Ti bu to dobro došlo. Bog. Nekak se cinoberi jako Katalenićima vrit rivleju. Morti ona baraba z Nemačke fakat nekakve pene zagepila. A ne bi rekla. A to kaj si Štefek malo s Drašekom pospomine ne mora nikaj značiti. No odi na obe. Ti ni smeti, Draž, pred ljudima tak splašen biti. I pokaži da si ve nekaj čistom drugu. Nek samo buju zeleni od jala, nek. Dosti su oni po naši hiži pluvali. Se tebi, sinek, nikaj ne vidi da bi bila grehota toliko bogatstvo jednom dudeku dati v ruke. Daj čašu. Izvoli. Bi ga on, kakov je zvihrnec, ti čas razfrčkal. A je Draž imao sreću. A kaj se tu more? Nek su se i oni jedan put malo zapomogli. Se Bogček Drašek dosti napatil u životu. Daj, katačko mi. Viš te, si se nekaj mislim da bi ti u tom kukecovom dućanu paseral kak zrezani. Em, kaj si Bujoška s Dudekom pomogel, te pitam? Ali će bi se jen zvučaj trgovec, kakov si ti na priliku tam odpravil. Bi to bilo nekaj čistam drugo zavideti. To je istina. Ali kaj kad čovjek ni mene pozval, neg njega. A di to piše da ne bi mogel i tebe pozvati? Ak bi mu nešće nekaj malo vuvuho prišepnul. Bi lepo bilo od Joškeg da bi našeg Štefeka pozval. Smo mi takaj rod. Tata. Gled, Štef, simpaz. Če je taj kukec, ili kak mu veveliju, Jozef, fakat pravi trgovec, bi on mam videl u slučaju da si ti tam koga takov dućange bira. Tebe ili Dudeka? Razmeš? Razmem. Kaj ne? Ja samo vam o temu ni vredno govori. To ti, sinek, meni prepusti. Če zide na moje, ti ne bu trebao koli peneze fehtati za auto. Buš i mogel imeti na saki prs pojenoga, se same Mercedese. No, si gotni jedan put. Živio. Živio. Moram vam reći da se drugovi u komitetu baš lepo ne držimo. Smo ni mogli veliju jednu tak ajnfah odluku sprovesti. Ja, kaj ja morem da je većina proti? Lefko je njima komandirati i srednjaki. Se bu moralo znova iti na zbor birača. Slabo bu to koristilo. Je ljudima teško dati milijuna za takvu stvar. Neće ju razmeti da je to za njihovo dobro. Vutom je cijela stvar. Tak je, tak je. E, buš ti prosvetni Vučil, kaj je za moje dobro. Lehko tebi. A ja bom ti mojega grunta prodal samo zato da bi s cevi vodu pil. Ima čuda istine u Gaberovim rečima. Radni čovjek denes još na veke teško dina razmaže. A to je. Samo otkad je tebi Gaber radni čovjek? Pusti prosvetli. Sam ti rekel, ne, da su presvetli Gašpar s jednim predlogom došli. A kaj to?
Sam se nekaj mislil da bi naši gastarbajteri mogli nekaj malo za vodovod dati. Bi imam selu došlo menje zaplatiti. Jesi potrefil. Su naši ljudi išli vun delati kad bi gruntovcu peneze davali. Za ono kad bi od njih skutil, ne bi mogli ni poštenu pipu nabaviti. Kak se zeme, Matula, kak se zeme. Če bi se na pravog namerili, bi mogli zvleći tak jano 20 milioni, a morti i više. I to v markami. Odi pre svijetu i senjaš. Nikaj ja ne senja, Matula, nikaj. Najde se tako i Matula, najde. Viš sem čitav novina i kak jedna žena kad živi tijem u Australiji svojem seli ambulantu zgradila, negdje u Dalmaciji mi se vidi. A jedan pak, ne znam ve otkud, komplet školu. Sve je to lijepo, samo treba jednog takovog imeti. Gamorti nemamo, a kaj je Joška Kukec? Joška Kukec? Eko kaj, je taj ve bogatuljiv nemački, kaj njemu dati 20 milijončekov? Čujte, če je to istina kad se poveda, onda bi nam taj mogel fakat čudaj pomoći. Če bi tako jedan dal svoj del, bi se mam ležeše dihalo. Samo treba čovekom kontakta spostaviti. Ne dolazi u obzir, drugovi. Tu kombinaciju mam prekrižite. Zakaj? Zakaj ne bi probali? Em nas to nikaj ne košta. Ni čuti, drugovi. Ni čuti. Nas bu valjda jedan emigrant, kriminalec obični izgrađival. Kaj znači? No, če bi na to gledali. Presvjetli. Tak na penezima ne piše čiji su. Tak je. Em je Joška itak naš čovjek. Kakov je, al naše. Rekel sem, ni čuti. Pa kaj bi nam drugovi rekli? Zadrugu je upljačkala, a vega vi u pomoć zovete. V redu, če ne ide, ne ide. Greta, daj mi još jednog penikovca. O, Drašek! Zdravo! Bok, se malo španceraš, a? Mi se trsik posušim. Bu moral na proleće novoga diti. Kaj ti je do jednog trsa stalo? Je to tebi sila. Nas i malo mojega probaš. A i na Podolju mi se jem posušim. Kaj se ve delaš? Pak za koji čas buš mogel celog ovog brega kupiti? Onda, gda si nakanil gibati? Nika, ja ne znam. Nika, on ne zna. Viš, Draš, ti si me, nema temu dugo, teško uvredi. Nisi se sprem mene pokazal kak spada, se samo zmisli. Mesto sem ti na železnici našel, a ti si me potli za falu v kraj odrinul. Al nek ti bu, ja sem viš prek sega prešel i nikdar te nisem v srcu pozabil. Ve, Draš, da ideš na dalki put, bi ti štel dve, tri, kak ti prijatelu i rođaku reći. Tebe tam, u stranom svetu, ne čeka topli domaći dom, neg ja ni čistam tuđi ljudi. Ja, v redu, nikaj ne velim. Stric je stric, priznam. Al koliko sam imel čuti je čovjek slabog zdravlja. Pa će na naglo hmer, nekaj si onda? Je tam ni najmisliti kak tu med svojima, di ti saki more na pomoć biti. Poslušaš ti mene, Draž? Poslušam, tedec, poslušam. Onda v redu. Buš malo. Ne bi, hvala. Viš, moj je Štefek, ti je to poznato, ne? Zvučeni trgovec. Pak će bi njega imal pri sebi, bi stvar čistam drugac gledela. Bi ja će oćeš Štefeka nagovoril da tu mesto pusti i tebi v pomoć ide. Kaj veliš na to, a? Bi to nekaj spametnega bilo, ka ne? Thank you.
Noj misliti, Draž, da je meni bogatstvo na pameti i da zato moraš iti u Njemačku. Su tu čude težeše stvari u pitanju. Leta idu, Draž, a mi smo se namenjem. Još za ve, tu i tam nekaj zaslužiš, onda ja s pola koji dinar zvlečem. A kaj bo onda, da jednog dana one moćemo? Kam pemo? Komu? Kdo nas budu hranil? Če ve, nekaj ne stvorimo, pod starost bomo s botom i s torbom od hiže do hiže išli. Draž, Drašek, poveć nekaj, najfurcamo čkometi. Me to boli, razmi. Reći nekaj, prosim te, Draž. Nutri. Bravo. Dobar večer. Kaj ste kaj, drug Katalenić? Tak. Sem došel po ime omladinske organizacije vas na našu priredbu pozvati. Mene? Vas i vaše drugarice. U nedelju se v domu daje jedan kazališni komad, a posle toga je zabava s plesom. A, ti ni meni do zabave. To ti nije za me. Kaj ne bi bilo? Se malo zabavite, ne? I brige pozabite. I tak vi nas ostavljate. Kaj moraš? Joj, kad bi se bar meni tak nekaj trefilo. Pa tebi ni sila, nikam niti. Ti ja pa ima lepoga grunta, traktora ste nabavili. A kaj ja imam od tega? A ne, ti smeti tak govoriti. Čude njih bi srećno bilo da imaju na polkaj ti. Je, to samo tak zgledi. A kad ja imam fraj vas pitam, nikdar. Ve odi pule, ve blago hrani, ve hajt v šumu po drva i tako od jutra do zutra. Petek i svetek, za navek sam smazani, saki mi fiži komandera, za saki dinar moram ja pufetati, a i to kad delam omdeske organizacije se dosta naposlušam. Je to život. Ti se treba malo strpiti. Buvre bole. Ma kad, poleg svojeg starog još letima nem svoj čovjek. Da van didem, bi lepe pene zaslužili. Bi si mogli kupiti kaj hoćem i iti kam hoćem, a ne ovak. To si ti samo tak misliš. Je, pak vidim kak je drugima. V autu se pelaju, oblačuju po modi, s curama po lokalima ideju, a ja? Je, ni sebu tomu. A čemu je? Zdravo. Zdravo. Bog. Cerči. Je, moram dalje iti, imam još kudaj hiži preti. Onda si kak dojdete na zabavu. Bumam lepo u stola rezervirala. Zbogom. Bok. Bok. Pa keraš se pomali. Vole me najizmišljuvati. Mi ni vola iti ferči. Kaj moreš, Draž? Takva nam je sudbina. I ja idem z Gruntovca. Mor ti predinek ti. Kam pak? Sam jedan dan, znaš, zišel Tonča Bakrenoga. Ti čovjek dela pri tramvaju v Zagrebu, pak mi veli naj ga poišće. Mor ti me kam za konduktera porime. Zagreb je i tak bliže dom. Ja, kak se zeme. Znaš, Draž, da bi di mogel pravoga života najti, morti se nikdar više v Gruntovec ne bi vrnuo. A koga najdojdem gled? Presvetloga i Cinobera. Martina i Matulu Štubana. Koga? Pijanoga Čvarkeša. Mene ti oni ne zanimaju. Al, kak da ti velim? Ferči, ja bez doma ne mrem i ne mrem. Viš. Po cijele dane i noći si mislim da bi jutro oči otprem kad ja nemam više vidjel svoje dvorišće. Škednja, vrta, kad nemam išel
čez Bahatov klanic v šumu, čez Meku na Dravu, kaj toga sega ne bo više. Da se toga zmisli me tu nutri za peše. Najraši bi se za nekaj prijel i nikam ne idem. Nikam ne idem. Ne razmi, Ferči. Meni je, Mileše, pod svojom hruškom gladem biti. Nek se bogatstvo sveta imeti. Razmem ja tebe, Draž. Razmem. Samo će čovjek ov svet čuti kak ti. U današnje vreme nemre dobro prejeti. Bog, Ferči. Dobar večer. Kak si kaj? A tak, po starom. Se malo spominamo. Je to Draše koji potrebno. Čuj, Draš, a kaj delaš zutra? Zake? E se mislim da bi malo na Dravu odišli v ribičiju. Pak... Zutra pemo u srednjake, a Drašu treba novog ancuga kupiti. Pak ne mre kakov god dojti v Nemačku. Je, to je istina, se fakat mora za put bol svetečno obleći. Samo ga ne smeš preveć zbegecati. Ti ga kakva šabica prevzeme. O, Katalenići! Ste se i vi na priredbu putili, a? Je, Drašu, baš ni bilo za iti, ali se onda se jedno predomislio. Mi se takaj rihćemo. Velim, baš da vidimo kaj bu to za jednu paradu. Kaj je, Kata, dokad ste bumo čekali? Zdravo. Zdravo, zdravo. Je stol rezervan? Je, ište ove do peći. Aha. Zdravo, Iva. Evo. Kupi naš. Pa se sedite. Tu se sedite. Tu se sedite. Ke nisi mogao neke boljšega najti. Je, pak je to dobro mjesto. Ote, ote, drug Katalenić. Zdravo, drug Katalenić. Drago mi je kaj ste došli. Stol vas već čeka. Ote na klub. Jane, kaj pušti? Bog, Fika, Fika. Bog, Rega, Bog. Bog, Bog. Ste videli žene dude kicu kak se špinči, ha? Vam najbolja mesta rezervirao. Kata, odi tu okoli. Šte, odi, odi. Sebe, koji si? Sebe, to si Anak, ti budu veći. Reče. Kaj si bute popili? Vino ili pivo? Zato se ti najbrigati. To bom ja preuzel na sebe. Draže, kaj buš pi? Ha? No, pa samo reći. Ja plaću. Kellerka, ote, ote. Drug Katalenić, dojdem ja i ovdje, ve moram i. Dobru zabavu. Je, hvala, hvala. Joj, na, gle, gle. Je, baš imaš lepu obleku, Drašek. Fakat mi se dopada. Bormeš je. Se mu i ja rekel. Pije morti, stric Joška. Marke posla. Smo pri Martinu peneze posudili. Ste ni znali meni reći. Pa gdje vam jače treba i za dva ancuga dan. Dobar večer, izvolite. Litru vina i radajnera. Da bi mogli za nas žene pivo zvati. O, dobro, donesite onda i jedno pivo. Jedno pivo? Sem rekel, ne? Dobro, kobaša, ha? Už čisto. Ha, veli? Už čisto, ha? Kaj ti, Franca? Ja bih rad. Pivo. Tišina, ljudi, tišina, tišina. Drugovi i drugarice. Omladinska dramska grupa i srednjaki prikazat će vam sada pučki igroka s pjevanjem u jednom činu. Ostajte ovdje. Svetlo, zgazite, dječki, svetlo! Sigansko sam jete, malo sve što je poljubi, ja prošli tak rosero igra. Pušim karte, pa sam sveće ljudima nudim, svak od mene uđim negara.
prošeta kroz selo i grad. Ja pijem, pušem karte, bacam svijet, ljudima gubim, zato te ne užim njega rad. Češ da katam, gazda? Sudbin da kažem? Odlazi, čovjek je gospodar svoje sudbine. Crni Stipe, bojiš se istinu da čuješ, a ja ću sve da kažem. Za Anicom ti srce vene, a nikada je nećeš da dobiš, za drugoga će da pođe. Jer ti si seljak, a on je gospodin, njegova će da bude, njegova. O, prokleta! Sastanka u luci i od sreće što vratit se neće. Srce pati, srce bolno pati, pripada li su to samo sni. Zar mi draga neće da se vrati? Ajde, Maro, ovdje, idemo. Tu sam, tu sam. Ajde, Maro. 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 A gdje je naša Anica? Ne vidim ju sa Stipom. Da nije opet u društvu onog Jugov Švabe. A, pusti, Marko. Neka dijete samo odabere svoju sudbinu. Maro. Zašto da radi na zemlji kao mi? Zašto da bude seljanka kad može biti gospođa? Kelner, jednu litru ovdje. Maro, moj djeda seljak bio. Moj otac seljak bio. I seljak sam ja. Zar je sramota biti seljak? Pitam ja tebe, Maro. E, sad su druga vremena, Marko. A Fritz dobro služi, a ima i auto. A što Stipi fali? Čestit je mladić iz poštene kuće. Poznao sam mu i oca pokojnog Franu, da mu Bog dušu prosti. Epa je! Epa je kao! Da se više nisi zatio moju krčmu, znaš? E, pogledaj, Maro Janka. Bio je iz gazdinske kuće. Dobar momak. Otišel je u svet, a što je danas? Nitko i ništa. Propalica koja živi po tuđim krovom bez kuće i kućišta. Aha, Maro. Nego ti, Maro, daj da mi lijepo popimo nas dva. Aj, aj, Maro. Aj, živjeli, Maro. Aj, dobro je vidno, Maro, domaće. A oj, Anice moja, zašto mi okrutno srce ranjavaš? O, zašto? O, zašto? O, zašto? I ove ruče male za močica moga zna. Dobre glase za tebe. Štefeka mi je uspjelo nagovoriti da bu došel za tobom v Nemačku. A, kaj veliš? Evo ti srce dajem, za sada i za uvek. Gut. Laž! To je laž! On koja napustio svoju majku i oca! Nema srca! Ugrašte mene! Ja to znam! Bježi, ja. Kapalico, bjež mi s očiju!
Sad ti mu ja pokazao dvoje propalica, sad! Ti ja, propalica! Tako ja! Ne bojte! Pomozite, ljudi! Ubit će dragoga moga! Ne bojte, mama! A i ti čekaš, a? I tebe ću ja! I tebe! Druga, nisi ni zaslužila! Ubij, ubij mene, ali poštedi nju! Ne, ne, tebe neću! Ti si pošten mola, čovjek na svojame mestu. Rađe ću stići ovoga tam, ovog Jugo Švabu, da veli da se propalica. Daj, Maro, ajde, popij ti to. A, ljudi moji. O, Stipe, hvala ti. Spasio si moj mladi život. To je lažno srce. Ja sada znam kome iskreno i žarko ljubi. Tvoja sam, Stipe. Oj, Anice, moja. Živote moj, ljubavi moja. Varo, varo, varo. O, djeco moja, nek sam i to doživjel. E, budite mi blagoslovljeni, sad mogu miru zaklopiti svoje umorne oči. Ajde, djeco moja, ajde, nek mi budete dobri. Se tak cmizdra održiš, kaj pes u čunu, pak je to samo komendija. A meni ti se takaj Francek, taj Stipe jako smilil. Kak je samo Milo rekel, o Anice moja, srce moje. A je, obični pekmez. Ja bi išel dimu, Regica. A kam se siliš, pa kvest opram bukaj bu. Čekaj malo, Drašek, ja naručim klobase i još pijače, pak si pojemo i popijemo kak stari prijatelj. Je, yeah. Još bi mogli malo ostati. Srazu nodiš malo, ne? Pa ti ostani, če hoćeš, ali... Ja idem doma. Baš siliš. Onda, zbog. A, zbogom, zbogom, zdravo, pak se još vidimo, ne? Baš mi je žal kad ideš, Regica, a tak smo se lepo zabavljali. Bog, Drašek. Bog. Bog, Fika, Mica, Bog. Bog, Rekuć, Bog. Druga Talenić, pa kam tak brzo? Idem doma. Pa čekajte malo, kaj vam se to ne dopada. A, ali moram iti. No onda si makar neke prišanku spijem. Ne bi, ne bi, ne bi, idem doma. Da vas malo otpratim, vrede. Sam vam tu unutri sve podatke napisal. I moje adrese je unutri. Če bi mi za istinu zrihtali kakvo mjesto, to vam nikdar ne bi zabi. Ne znam ja jel mogu. Čim javite, ja sve tu pustim i mam dojde. Pa kdo zna kako to buzišlo. Bog. S Bogom. Srećen put vam želim. Tak, družino, tak. Kad se pravilno ide u akciju, i rezultati su tu. Samo naprijed. Pridržite biciklina, babica.
baš tak mora biti. Babica, najte, prosim vas. Se nemo tak pletno videli. Sused Draž, bi se šteli pozdraviti. I tak, ti ideš. Kaj se moje, sused? Sam ti nekaj za put spekla. Nije bilo treba. Hvala. Odi, Drašek, idemo. Pa onda, Drašek, s Bogom. S Bogom. Srećno. Bog. S Bogom, susjed. Samo dobro. Aj. Tamo Kristuša i životu. Bogom, babica. Nikdar te više ne mi vidla, sine. Odi, Drašek, idemo. Bumo zakesnili. S Bogom. Odi, Drašek, idemo. Dečki u vojake. Aha. Si popiv, Leo? Daj da denemo popra doli. Oho, Katalenić, zdravo. Kam ti putuješ, a? Idem na posel, drug magaziner. Kaj mora ti van? V Nemačku, v Dojburg. Kaj moreš, Andrija? A imaš kartu? Imam. Još včera smo ju kupili. E pa onda... Nek ti je sa srećom. Doviđenja. Doviđenja. Božek, pak su ovi tu. Kaj ve očeju. A kam si se ti tak požurin? Smo te nakanili skoli dopelati. A, ni treba. Na, tu ti je pismo za strica Jošku. Nutri se nadrobno piše. Naj ga more biti de zgubiti. Čim bu kaj konkretnoga, piši. Najbolje japi. A moreš baš i meni direkt. No, ti napišem adresu. Draž? Bog, Drašek. Dobro jutro. Dojdi malo sin te Martinija, nekaj trebamo. Rejica, primi malo biciklina. Dojdi, Katalinić. Vi za sigurno štel kakve peneze zvleći. Takvi su i je naši ljudi. Ovo pismo buš dal Joži Kukeco da gor dojdeš. Ga mam žep Deniji pred cinoberom, naj nikaj o temu govoriti. Če te kaj pitaju, reći da smo se došli pozdraviti. Ti se tu, Drašo, gruntovečkom vodovodu delo. Vodovodu? No,
gda za leto dan dojdeš na Urlaub, bu gruntovec takovog vodovoda mel da se buš samo čudil. Pazi na pismo. Bu to Dudek zbavil. Če je u gruntovcu igdo čovek namesti, onda je to u prvom redu Draško Talenić. Draš! Drašek! Idem, Regica, idem! Strica Jozefa mi lepo pozdraviš, si razmel? Ljudi, ide! Cug ide, Draš! Draš! Daj! E, kaj je bilo, daleko je došlo bližo. Bog, Drašek! Dobar budi i strica mi lepo pozdravi. Iz moje strane ga pozdravi, Bog. Budaj pismo, pak još i koju poveć za moga Štefa. Ga malo preporuči, ne, Bog. Mi vam javi kaj si zritali, da. Tak, zemi si, zemi si. O, evo, ide. Ja.